Deca u srpskim vrtićima imaju vaške, roditelji su očajni. Pojava vaši ne podlaže prijavi zavodima za javno zdravlje. E sad, koliko su vaške opasne i ako se ne istrebe na vreme i da li mogu izazvati neke ozbiljnije komplikacije kod dece? Sve to pitamo sada doktora Sašu Milićevića, pedijatra. Dobrodošli u 150 minuta. Hvala lepo. Ja tačno znam osjećaj kod roditelja koji je to očaj kada dete dobije vaške, pa kada vaške dobije i roditelj. Ja lično sam imala dva puta takvo iskustvo sa svojom ćerkom i stvarno nije uopšte prijatno. Nije. Jeste vi imali vaške nekako? Ja sam kao dete, imao sam da. Sad kad pomenete roditelj, mi kažu, mene onda svrbi. Pa ne, ali ne može da se svrbi. Pa ti kad i obaviš sve to čišćenje, sve što treba da uradiš vezano za to i da ih istrebiš i tako dalje, to nikad kraja tome. Nikad kraja, da. Tako da, hajde da krenemo onda od početka. Kako se vaške prenose? Da, odakle? Vrlo lako se prenose te vaške. Nevjerojatno koliko im je sposobnost da prelaze sa jedne glavice, da kažem, najčešće, mada kod nas odraslih može, ali kod dece se naročito prenose, pogotovo u vrtićima, jer deca stalno nešto crtaju zajedno, pišu, igraju se, menjaju kape, onda kad spavaju u vrtiću, oni često prelaze s jednog jastuka na drugi. Tako da se vaške tu zapravo najviše i najlakše od domaće. Najlakše ih je tako preneti. Ali pojede se odjednom. Evo kažem, onaj prvi, odakle on obično to pokupi? Pa obično se desi da, pošto sad ove migracije velike, u okolnim zemljama također toga ima, radi se smatra recimo da je to karakteristika kao nekih loših uslova života. Međutim, nije i te vaške biraju, one najviše vole da idu na zdravu, kvalitetnu, na lepu kosu. Da, znači to je zapravo mit da neće na čistu kosu. A i jeste, evo odmah ću razbiju mit kad govorimo o farbonoj. Ja sam prva dobila vaške. Jeste, da. Kažu kao ne, ali midu. Međutim, one zaista traže mjesto njima, samo važno da žive. To su paraziti, one sisaju našu krzu. Tako kažem, jednostavno i one zapravo traže da se stalno prošire. Jedino tako mogu da žive. Jeste, ali da ih pokupimo, da li u prirodi, to vas pitam, doktor, ili u, ne znam, u nekoj posteljini ili kako? U posteljini također. Može, u posteljini isto može. Znači, bilo je, recimo, one mnogo dugo da ostanu. Recimo, oko 72 sata mogu da ostanu, recimo, na jastuku, na primjer. Tako da često događa, recimo, na pripremama, da klinci jedu, sportisti, onda događa se u vojsci, događa se u različitim vrtićima najviše. Znači, sad koji prvi dom nikad se to ne zna, dok ga počne da se širi i onda se posle širi u okviru porodice. Onda ga bude koji prvi dom, međutim, nekad teško utvrditi, ali kad svi dobiju, roditelji tog deteta koji prvo ima, bi trebalo to da utvrde, onda da sprečimo da se širi. A kad imaju svi više nema veze koji prvi, koji drugi. Dolazim u momenta kako. Šta se treba, ajde da kažem, da se izvrši od te dezinsekcije ili kako već? Mislim, kako ih istrebiti prvo? Sa sebe, a i sad ste sami rekli koliko, znači mogu da opstanu... Pa oko 72 sata mogu, da. 72 sata. Šta se sve to dezinfikuje i dezinsikuje? Na plišenim igračkama, recimo, hoće na klinci spavaju, a ako baš malin ima te vaškice ili ako ima ove gnjide, onda će one da pređu tu i ako sljedeći klinac dođe, legne tu, nasloni se. A može također i na odeće da bude. Praktično svugde, ne mogu dugo da opstanu jer im fali hrana, fali naša krv, ali vrlo lako nađu put do korena dlake. Tako da je važno da se svi članovi porodice tu leče. Jeste, inako ja kažem, uvijek se setim ove scene iz filma gde glumi Jennifer Aniston i njen partner istrebljuje vaške njenom sinu i ona mu je tada dala direktno pustvo onako kako da opere svu posteljinu, pojedine stvari čak mora i da baci i tako dalje. Sad, da li je obavezno da sve tu uradimo? Šta sve moramo uraditi? Da, treba dobro opreti, treba iskuvati odeću. Slično kao kad je u pitanju šuga, mada nije ovo isto, različno da potpuno, ali slično kao kad je šuga, treba svu posteljinu, čak i te igračke plišane, to neki čak savjetuju tepihe, na tako klinci dole se igraju i onda naslone se, da bi čak i tepihe trebalo. Neki su čak i kućni ljubimci, ali kućni ljubimci nisu ovde prenosioci tih vaškica, ali vrlo važno da se dobro gleda, da se nekad su to majke u rukama. Jesu, ali su prenosioci buva. Da, kućni ljubimci. I buve sam imala. Da, i buve su odlične u smislu što, mislim, su odlične. Jako su se prilagodile, one zaista skaču, a vaške ne skaču, ali se mrdaju, kreću, mobilne su, nakače se gnjide manje, ali te vaške su baš pokretne. Jeste, imamo onaj sad momenta duga kosa. Kako, detetu još i lako možemo, ali kako možemo sami sebi?
to sve da je da, dobro. Sad nema potrebe baš da se šišio na kratko ili ono do glave kao što je nekad bilo, zato što postoje odlični preparati. Mada je lakše kad je kratka kosa, mnogo lakše. I klince možemo žižati, ali kako ćemo mi recimo odrazili sa što smo da mlađe. To je meni zapravo bio najveći problem. Da, samo to... sebi. Sad će ispasti kao da reklamiramo, ali stvarno kad govorimo, salon za vaške postoji. Da, jeste. I to je za mene bio spas. Zato što jednostavno neko drugi ti sve to lepo detaljno odradi i kroz 5 dana samo proveri još jednom i vaško posle 10 dana nema. Da, i posle gnjema, da. Pored ovih, ali kažete, imaju sredstva, imaju te šampone i one same šta otpadnu kao gnjede ili kako? Pa one su uporne, ali postoji šamponi, postoji prah, postoji gel, postoji sprej. Oni su jako dobri, to su ove farmaceutske proizvode. Međutim, i sir će jako dobro. Bilo koja vrsta, to može odlično. To je stara receptura. Da, stara receptura. To je jako dobro. Onda recimo... To su mi roditelji stavljali kad sam kao dete, ja imao. Jeste, onda su nas time, spremili su nas kao neki obrok. Istraumirana sam. Maslinovo ulje, isto recimo, dobro. Petrole je dobro. I maslinovo ulje i petrole. Da, petrole je dobro, samo mora čovjek da bude jako oprezan sa tim petrolejem, zato što može da zove promjene na koži. Pogotovo što ova vaškice, kad naprave malu rupu, gdje će odakle će da jedu tu krv koju je pomio 100 puta, oni ubace malo i pljuvačke tu i onda zbog toga nas srbi. Pa onda, kad se češkamo, onda napravimo rane i ako tu dođe petroli, možda napravi problem. Drugo, mora se ovdje računa, recimo, petroli se stavi, pa onda neke ljudi stave preko kapu, ono što žene koriste za vreme tuširanja. Ja sećam, nažalost, jednog tragičnog slučaja gde je 2 dece loše završilo, oni su preminuli, zato što je deka stavio taj petroli na glavu i stavio im kad spavaju kapicu. Međutim, preko noći, kao zinat, ta kapica se spustila preko njihovih nosića, oni su celo večer udisali. Taj petroli tu se jako loše završilo. Da sad ne pričamo o tim baš previše tužnim stvarima, ali o tome mora da se vodi računa. Ali postoje odlični preparati i gust češalj koji zaista skine jedan veliki deo tih dosadnih vaškica. Ali gnjide. Slično. Kako se rekao, gnjide do vaške ima... Prođe 17 dana. Jeste, prođe 17 dana, ovo je vrlo brzo. Sad su jako se teško skidaju. Ljudi nekad misle da je to perut, kažem, a to ti je perut. Međutim, perut vrlo lako otpadne, a ova mala gnjidica, ne. Ona mora dobro da se skine, jer ako ostanu gnjide, onda će nigde se razviju vaške, nema kraja. Dakle, i kad se istrebe vaške, moraju njihova jaja, potomstvo, da se takođe tu iskoreni u lokalno tu i u čitovoj porodici i u čitom vrtiću. Teško je. I jeste, pogotovo što se te gnjide bukvalno se zakače za svaku dlaku. Da, i vrlo su prijemčive, jako. One su bele, kasnije malo mogu i da promene boju. Kao što su vaškice providne, prvo pa se ne vide, ali kad se napiju na vedrene tečnosti, više puta pomenete, onda postanu tamnije. I onda ih je malo lakše primetiti. One jesu male, ali se vide. I ne loše kad se već tamanete vaške da to bude iz nekog belog peškira, da vidimo da one zaista otpadaju. Mislim, tu mračun bude jako uporan. Znači, rekli ste da protresemo i tepihe i šta, treba da se dezinfikuje cijel prostor. Da mi ima neko sredstvo, postoje... Postoje odlično sredstvo. Ali to pričamo onda za, kako, za insekte ili za... Da, za insekte, da. To su ti karocidi, uništavaju sve živo. Ali ja to čak i te male... Veš mašina ubija. Veš mašina ubija, da. Odelo odeća mora zaista da se... Jer one ako ostanu, mogu... Jako ih je teško iskoreniti, mislim. One nisu, ne prenose one neke posebne bolesti. Nekad davno su one prenosile mnoge bolesti, pegavi tifus, sad toga nema, ali recimo kosa jako svrbi, onda dete hoće noktićima da napravi ili odrasla osoba, da napravi male ekskorijacije, da napravi male rane. I to onda zaista može da boli, može stafilokok bakterija da se nakači, da nastane lokalna infekcija kože. I onda posle, ako recimo na takvu kožu stavimo neke od ovih preparata, to može da iritira, pa da se to ekcematizuje naprijed sekcijima, onda nastane odjednom problem zbog vašeg doroditetu, svrbi to, znači to noću. Da, ali kako mi da znamo ove doktore da smo mi to sve lepo odradili i očistili, da se ona neće vratiti posle 6 dana? Pa stalno treba, svaki dan treba gledati glavicu deteta, svaki dan. I treba ponoviti posle. Da, pa to je stvarno... Da baš dožive, kao, da ne kažem kao moj mučić, znate kad smo gledali u opstanku, da oni trebe, majka, oni jedni drugima trebe. I zaista moram te vaške se, jednostavno se treba, ali mora da se gleda svaki dan, jer prvih tih 7 dana ne kritiči. Treba taj tretman ponoviti posle 7 dana da bismo iskroz udarili za vrat, tako da kažem. E pa dobro, ali sad rekli smo da kada neće jedan u čistu kosu, znači da to apsolutno nema nikakve veze sa higijenom. Nema. Nikako je to da sad neko detence može da bude višog neko manje. One prelaze jednostavno s jedne na drugu, volane i čistu kosu, navrlo i mirišljivu. Da kažu kad neko ima jači malo miris, onda ih to tera. Zato se nekada da stavlja, recimo, može nana da stavili nešto. Onda taj jak miris njih zapravo tera. Međutim, one su tako uporne da
Čisto sumnjam da baš neće da se nastane zbog nekog jačeg malo. Možemo nekako da se zaštitimo, kao što imamo recimo one sprejeve za protiv krpelja. Da, možemo. I postoje tako neki sprejevi. Postoje odlične ove trake. Ove vaške. Da, vaške, da. Postoje ove trake za kosu, koje, ali devojčice mogu, kako ćemo mi, muškarci. Trake za kosu, postoje šnalice. I oni imaju taj neki miris, traju obično dve nedelje i zaista pomažu kao preventiva. One ne mogu baš da izleče, odnosno da ih potamane, ali mogu da služe kao preventiva. I to je super, to je savjeza za roditelje. Da, jako dobra stvar. Šnalice i trake. A sad mi dečaci, mislim, dečaci, to malo bude, ne znam šta bi dečaci mogli da rade. Da ne možda uveče da ima šnalice. Doktore, hvala najlepše što ste bili gost u 50 minuta.